Ti snimiš? Pa nemoj štuca, bre, sklani, ne mogu ga snimaš kao štuca. Ajde, pričamo nešto. Ajde. Ajde. Kako konj? Kako konj? Ajde. Ajde. A? Kako konj? A? Kako? A ti štucaš meni? A ti meni štucaš, a? A? Djeli? Ajde mi da pričamo nešto. Ajmo mi da pričamo nešto, da pričamo. A? Agi. Šta si ti moja ždravča? Je ti tu kakiš malo? A? A?